Hello, ma frenci! Pozdrav, šta ima kod vas? Srećna slava svima koji slave slavu. Znači, pozdrav za sve njih. Da im da Bog sreće, što bi rekli. Odmah ulazimo na YouTube da vidimo ko gleda live, da li ima neki komentar. Znači, ja sam pre... Stajte, vam moram da uđem. Džavola. Pogleda se live dva čovjeka za sad. Pozdrav za sve koji gledaju live, tačnik ta dva čovjeka. Ima nešto? Ima. Ima ako bi pročitao. Evo, srećan Božić. John X Smeliki. I pozdrav za Aleksa Gavrilovića. Ima ako pročitaš. Evo, pročitao sam Aleksa Gavrilovića i... ovaj dečko tu. Dečko, kako se već zove? Srećan slava domaćine. Mislim, ja ne slavim slavu tu koja sad pitam, ne znam ni koja je slava, ako ćemo realno. Ali ajde, respekt, napraviš respekt za te ljude. I onda kao ono, razumiješ. I kao srećni svi, razumiješ. Pozdrav se koji treba. Pa kaže ime, pozdrav od šumara i mene. Opa, pozdravi ti šumara, de šumi? Šta se dešava? Gde je šume, gde si ti, Alex, ajde, piši. Nemoj sad da ne gledaš live koga ja imam. Da, da. Hvala, pa do... Ja čuješ bre šta te ja pitam bre ti narkoman jedan. Tu sam. Gde ste, jaaa, dobro, zebaj me ti, zebaj. Če da vidiš? Dobro. Če da vidiš? Šta, Apiš 32. Gde ste vas dvojica sad? To pitam, e, tako. Kad moram u live da se svađam s ovom. Kod mene, lepo. Lepo, baš lepo. Odlično što više. Tako da, pozdrav za vas. Ako će gledate live, super. Nemojte, ali ja neću da vas primim. Znači, nemoj budite pametni. Znači, nemoj ste tako i džabele baruši. Što se mene tiče, žrio sam. Ali, moramo da pobedimo, razumeš? Znači... daj mi ono kuću, to je to. Ne sad da postaješ mutan, mame ti ga. Kako glajdovanje. Pa on ne umeni profesionalci ovako bolna. Opa, pokupi. Pokupi. Šta je ovaka? Ovo će bude dobro. Ovo će da bude lepo. Ona, ve idemo. Ok, first person. Ništa. Alo, tu sam, reci šta je bilo. Ne, gledam komentari u isto vreme s ovim, tako da... nema se ljutiš, brate, razum... fuck, nemam ranac. A jedi mi jaje, mame ti ga. Da li nema ranac? E sad. E? Pa vi niste normalni. Oš jedan ovaj... krizni pijel. Ajde, daj mi ranac jedan. Ne seri. Koje sranje je? O, falim te, Bože. What the hell wanna do with your life? I wanna rock. Idemo ovako, ovo ćemo ovdje, može. Sad imamo. Single. To je to. Sad mi samo treba extended za ovo sranje i to je to.
E, sad i sada pročitam komentare. Šta kaže, čitaj komentare. Aha. Igramo PUBG Mobile, lajkovao sam, sad će ti bolje... alo, igramo PUBG, kad će stream Fortnite-a, uskoro, Mobile, alo, čitaj komentare, čitam komentare, PUBG Mobile igram možda kad završim ovo. Zato što sam u gameu, razumeš, znači žurim. To je pod 1, pod 2, nemoj biti takav zubra, razumeš, budi dobar, vrati, nemoj da sad se svađamo, znači igraće. Mrzim ovu igricu, mrzim ovu igricu, znači... Tako, i stavi ga na single, i to 4 puta skop, ovo je nice, pokupi pen, da mi čuva guzicu. Šta sam teo da vam kažem, pa, dobri ste vi ljudi, hvala vama na svemu što sam, što ste uz mene, što me, ja nisam imao helme, da me sprdaš, koji sam ja žustra, jer, žust, evo ga još jedan skar. Evo me isto nervira. Ovo me isto nervira. Smogljeni. Nego, tražim extended magazine za... Oh, what I find that. Što? Koliko ih imam? 4, sasvim dovoljno, bežite od mene. Nema ništa, ovaj tepih me buni boje. Evo, tako da imamo čisto te sada. Sad, možda sam treba dužem kalašnjikovi skar, sakaj, skar, ali koga jebe? Ok, imam vestu. Ovo je za skar, ali imam 4 puta skupu u njemu. Ranac, imam ja level 2 ranac. Bezobrazniče. Tražim extended clips i ljudi. Stani. To već može. Sad se već igramo. Ja, ima ovdje nevjerojatno ima ljudi, uvijek ima ovdje. Ovo je jebeni počinki, razumeš? Ali nema... M-ka. Ali nema extended clip za SMG, brate. Zašto me nerviraš? Zašto me toliko nerviraš? Zašto si retard, jer? Uf, koliko me nervira, znači nisi svjesen. Aj sad neko da naleti sad dok mi se ovako zabagovalo. Jebem vam oca Amsterdama. E, se zjebavam, ja sam, šta je ovo šest? Unutra, nema ništa. Ali, brate, zašto? Nije fair. Sad kad bi našao kar ili SLR, zamenio bih definitivno. Pa, šta će mi ono to? Samo tražim extended clip, je li to toliko teško? To je toliko teško, očigledno. Bote otac. Supresor. SMG, ne Zeri. To je to. Scar još jedan. Ja imam skin za Scar, vidio dva Scara. Me neko sprda je. Ovo nije fair, ovo nije fair, ej. Znači, ovo nije fair. Zovem se Johnny Propagoni. Dobro, vrati. Svako ima različito ime, šta vam moram ima. Da ga jebim.
Svako ima svoje ime. Mene samo zanima koji napravi ovu igru i unutra da ima Extended Magazine, a nemaju za SMG Extended Magazine. Ima za AR. Ima. Kako? Ne možete bez AR-a. Ali možete bez SMG-a. Ovo je sve za ovo sranje. Sve to. Queen Drag Magazine. A daj, brate. U, koliko me sad ne viraj. Okej, okay. Kako god. Kompenzator, šta će mi kad imam prigušivač? Kako je ovo moguće? SMG prigušivač, 4x skup imam. Sve, samo hoću extended magazine, to toliko teško. Očigledno jeste, jebem vas. Ne, mora čitam, zato idem toliko sporo. Da mogu da... 6x skup, aj neke nje. 6x skup, ajde izbacio bi smog granite. Stavi ovo. O! Evo, super, sad kad ne gledam. Šest puta skup, nisam da ne četiri, ne radim. Ua. Se čuje. A se čuje helmet level 3. Malo oštećen. Oh! Kakav killing spree. A ga izrešeto ovaj. Helmet level 2. Zašto me nervirate? Zašto ne možda mi date... Zapravo imam, a ne treba mi više ništa. 33 metka! Šta kaže? Zove se Johnny Propagonja. Pozdrav za Johnny Propagonja, ako još uvijek gleda. Ja se trudim ovdje da nešto uradim, ali od toga nema ništa. Koliko ja vidim. Koliko imam bandaža? 20. Da, ne želim da diram, uzbudim se. Znači sad mi ne mogu ništa, sad kad imam Chris Vektora sa prigušivačem, to je ko... Promijenio sam u prvo lice. O bože moj. Energy drink. Idemo. Sedimo. Možda ima nešto zanimljivo. Čekaj, popio sam jedan energy drink. Da nadoknadimo taj jedan energy drink.
opet energy drink koji painkiller ima najmanje. Ako ćemo realno. Extended magazine, ja imam extended magazine. Extended quick draw magazine, ja imam extended magazine. Da li možda se igra, da li možda se igra Fortnite na kompu od 100 evra? A, nisam siguran, ne želim da te lažem i da ti kažem da ne može i onda da ne igraš. Može najvjerojatnije, ali na baš low settings ima, tako da ono, ne znam šta ti kažem. Znači, ja mi za, na to je možeš jedino tako, znači... Backpack level 2. Painkiller. I to je to. What the fuck? A ima ih još, ali ne znam gdje su. Još jedan god ima, ne znam gdje. Aha. Uma, stavim, mislite bre, očistio sam bačinke. O, povećao sam map. Ne, nije sebi svoj.
Mislim da možeš da igraš PUBG Lite na minimalnim podešavanjima. Naravno, zato što ipak to je komp od 100 evra, brate, ono, ne verujem. Ja mislim da sam ja moj kompjuter ovaj platio. Iz prvog, kad sam ga kupio prvi put, da sam ga platio 100 evra. Isto. Ali ne znam, stvarno ti kažem, to je bilo pre 11 godina, brate. A sad, mislim da možeš da igraš. Evo, ja igram na medium, a mogu da igram na... Mogu da igram na ultra, ali ne volim, evo sam nisam navikao. Navikao sam na ovo, ovakva podešavanja kakva su sad, jednostavno. Uvijek sam igrao na medium i uvijek... Jednostavno, navikao sam se na to. Jeste ružno ako kad pogledaš, nema teksture, ali... Ono, vidi se dovoljno, tako da u PUBG-u i nije bitno toliko... Nije bitno toliko da imaš... Da imaš... Dobar kompjuter, već samo da možeš da vidiš što dalje, što ja i trenutno i koristim to. Jer što ti manje grafika, to se bolje vidi čovek, jer ipak čovek, on... Napravljen... Vidi ovaj. Znači, ono, ipak to je, ono, kako ti kažem. Ipak PUBG je, razumeš, tako da ono, ne mogu ti kažem da ne možeš da igraš, a nije da ne mogu ti kažem i da možeš da igraš. Ali ono, probaj, nikad se ne zna, možda i može, ko zna. A što je najbitnije, ako već voliš da igraš igricu na kompjuteru, pošto ne znam, ono, hvala na savjetu, ništa vrat, uvijek sam tu da, ono, ne znam ja, nisam ja sada kažem savršen, možda ja nisam ni u pravu, ali hoću ti kažem da možda čak i možeš da upališ, da igraš PUBG Lite, ali stvarno na ono, slabim podešanjima, ali opet moćeš da igraš, što je najbitnije, valjda. Što se tiče Fortnite, mislim da nećeš moći, zato što meni, pazi, meni na ultra koči, na najjače, i zato ja igram Fortnite sve na low, samo mi je vibe distance, ovo da mogu da vidim na najjače, tako da, ono, uglavnom, probaj, instaliraj Epic Games Launcher i to, tako da imaš na YouTube-u kako se instalirava PUBG Lite ako ćeš to, ali iskreno ja bih ti predložio PUBG Lite zato što je, kako ti kažem, nije loša igrica, to je poenta, i mnogo, mnogo manje zauzima od Fortnite-a, znači, mnogo manje, ali bukvalno mnogo, mnogo manje. Tako da, ne znam što da ti kažem, stvarno. Biraj, slobodno, tvoj kompjuter nije moj. Znači, ja mislim da Fortnite uzima 40 GB, mislim, nisam siguran, tako da... Naravno, ako se tebi više sviđa Fortnite, instaliraj Fortnite, brate. Ali ako ti se više sviđa PUBG, instaliraj PUBG. Pa ti vidiš, ako se ti sviđa obje igrice, onda ti vidiš šta možeš da igraš i igraj ono što možeš. Nemoj da rizikuješ da ti se komp pregreje bez veze. Tako da. Što je sad najbitnije, mora stignem ovdje da uđem u zonu ili ima još jedan prelaz reki, ja mislim ali ću ući na most. Da, ja mislim da ću opet udarim od zone, zato što nemam prokleti auto. Fuck yes, brate. A, sam imao ja sreće sad, bačuška moj. Lele, dće draku. Aj gas sad, gas, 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 gas. Ako sad ne pobedim, onda ne znam kada će da pobedimo, stvarno. 6 kilova, mislim da mogu još 2-3 da uzmem. Tako, bit će super. Idemo odmah u sljedeću zonu. Vidiš kako, kad igraš na medium, kako nije svuda trava i onda tu možda vidiš ljude. Što je ekstra. Mislim, nisam ja to izmislio, to sam...
A daj! Mogu se da me ubiju sad, brate moj. Jebem ti ja mater da ti jebem. Koliko ti treba da umreš je? Ajde ne Kenja, jo! Lele, lele, ja sam popizdeo sad. Brate, sad ću sve. Znaš šta? Zajebi se, ne igraj se više. Stajno. Ja, ja ostanem. Store. Items. Evo, za četiri ova. Za četiri. Četiri ova. What? Ovo ću ne. Weapons. Imam skin za ovo. Evo, sad će da bude skin na Skaru, brate. Koja fora. Brale. Evo, što sam teo. To je to, drugari, od live-a. Ja se izvinjavam za ovog Jonixa. Mora da idem, znači sad sam se iznervirao da mi jede govna i ovaj PUBG više. Tako da, vidimo se. Naravno će biti još live-ova, pošto imamo 3 dana odmora, brate. Subota, nedelja i ponedeljak idem u školu. Kaj sad kaj ubi, brate, znači, definitivno sutra opet live. Tako da nemojte da ne budete spremni, razumeš? Subscribe na kanal obavezno i vidimo se.